Litije, jel se... Nemoj mene, nisam ja za... Nisi za televiziju? A ne, samo te pitam, jel imate vi selsku slavu, a? Imamo Sveta Trojicu. Pa jel se okupljate oko ovaj zapis ranije? Nema sad naroda ranije, jel bilo naroda? Pa narod bio... I oko ovog krsta, a? Ovo izgleda da Ilija putuje na traktor, a? I tu imate krst postavljen u ovaj hrast. Koliko godina ima ovaj hrast, je se zna možda? Ali, Boga mi, dosta je. Ma da li, koliko mislite da je star, jel znate možda? Boga mi, baš je prilično star. U prečniku ima sigurno 1,5 – 2 metra. A ovo je traktor koji čeka dede Iliju da stigne. Baš je veliki ovaj hrast. Više stoletni hrast.